Брат от Вайлда. А, први пут, бит ќе крштење. Виж, он веќе мисля, че ловите први пут. Дай Боже. Ај, јој. Дай Боже. А контраш кад Мича неће? Кад Мича неће, мора други брат да пуца. А добро, школовање опет. Поштојемо, нема шта. Прво школа да се заврши, па онда све остало. Биће срндаћа. Биће срндаћа, има. Змаје уселовило је у равно село. Добар терен. Доста ових невиних омака ове године. Ове године, а? Е, овде још нисмо били. Потез C. Да, ало, ово паче смо чували ове, посебно за... За невине. За невине. Јо три спортски или пуним? Вато, имаш ти још до спортиста. Мисли, јас сам спортиста само. Ави четири. Четири су бато. Паче. Знаеш што се каже, ако ти не помогне један... Неће ни остало три. Zakoči, sad si spremno. Nisam siguran da ću ga pogoditi. Nema šta puno da razmišljaš. Krst staviš tamo gdje... Kad posle nisam vidio ni krste. To ti je to. Pokušaj broj 2. Nadamo se više uspjeha. Prošli put nas mrak uvjetio. Malo nesigurnost lovca. Ali dok ne stignemo to, daj da namestimo kameru. Malo reuma u prstima. Tako je. Opasno je to. Dobar nam je vetar. Samo da ostane tako. E? I da, kad padne mrak, onda imaš ovo dugme ovdje. Ovo ti je za noć, ovo ti je za dan. A u sredini? U sredini je nesvijetli. Nesvijetli? Pa nećemo dobro pogoditi. To se nadam, mislim. Dobro, dobro. Šta reći? Dobro, vrhunski, nema što, ko je smislio. Rekla, sve sam naučio.
Kad je onda vlog majster? Akcija. Kamera je na servisu, tako da će morat da se snađe. Ovi šetači kerova su nam upravo počeli zrnjaka. Viš, izašli su tu dolje. A tu detelina tu. Svoje. Viš kako trava ima. Sve je isto, samo njega nema. Ali tu je drugi, kažem. Za mene. Zaraz pobeđu. Dalje tražimo dobitnu kombinaciju. Izlazak 4, dobitna kombinacija. 4. Broj 4, jel? Pa da vidimo. Sljedeći put mora biti neka ženska, ako ne, ne vredi. Nema ženski, nema ženski. Thank you.
slušaj. 64. 5. 5. Gledaj, ovakvu pratnju mnogi bi platili. Pa ti ponese pušku, pa ti se mučiš sad. Se upiši. Imamo je muziku. A to nam je muzička pratnja. Valjda će izaći uz muziku. Ako ništa, pa je zanimljivo. Ovo je najjače da sada je nas. Teraju me ljudi da odustanemo do ovoga.
A joj, plečka čista. Prapice! Idemo, bre! Evo ja nečem udarac. Ja nisam čuo udarac. To? U pomekanom ga je pukao baš. Aaaa, to bre! Jevo, mamu, piku više. Ovoj sedi. Posle čekanja... Aaaa, brate. Sat vremena. Čekaj, pogledaj. Na kolenima. Znači, gledaj, kolenima osjetim. Gdje, ona krema je prestala da radi, znaš? Druže, ja mene su kroz pantalone pojede. E, kad ga je pukao, ja sam vidio da je odskočio od zemlje malo. A vidio sam i ja malo, neka čudnika. I bilo mi, nije, bilo mi sumnjivo. Ja rekao, nisam siguran. Ali vidim da usporava, neko repetira. Da. Znaš šta, tu je možda malo više iza. Ali ne verujem. Prapice. Možda kad je naišao, teo sam da kažem, ajmo kući, dosta mi, neću više nići u lov, jeb. Bat. Ali mo, hvalim te, Bože, više. Mislim da ovo nije još nikad zaboravit u životu. Au, brate, ovo je, koji izlazak, sedmi. E, zna, da sve što je trebalo, sve što je trebalo... Šesti. Sve što je trebalo je samo da promenimo sandače koji traže. Evo se, Bato, ja ću onoga da te osvetim. Najteži zadatak već. Au, brate, ovo. Jeste. Najteža stvar je loviti jednog. Nije onaj koji ti je namenjen, nego koji ti je suđen. E? Kaže jedan čovjek. To. Neko je bilo prvi put. Nisam pucao, nisam znao gdje ću ga pogoditi. To da. Bato, a sad? A sad, druže, ošini, pa ćemo ga vidjeti. Pa niko razmišlja pa posle. Pa ćemo ga vidjeti. Pogledaj vrat. Ok. Pa je dobar trofej, a? Da. Vidio sam na momente debljine. Da, a vidi ti koliko je to glava. Da. Gdje vam glava je dobro? Tu. Zanimljivo. Baš, baš pravi trofej. Belo, bez ikrike. Godište? 72. Posle ratno. Nemamo, stariji srndač. Baš ono što smo pražili. Za jednog mladog lovca. Mladog lovca. E, prvi od mnogo nadamo se. Nadamo se. Varož. Biće. E, sad si. Sad grizu. E, mislim da nam je napravio najbrži prelazni rok, da ne kažem. Od avgusta prošle godine do sad. Sreća pa nema komaraca. Au, brate. Ovo je nešto. Ovo je smijeno. Jel' to nešto je Marko promašio ili nije? To vidi, možda i tako. Tad mi nije izgledao tako jak. Ajde malo, krvavimo. Moja. Prvi srndač. Sad sam ja sad krvom. Pa to baš zato. Srećemo ovaj prvenac. Bude još mnogo mnogo. Tato, nisam uzal neke kačkec. Sve sam. Kačke. Nešto. Nadamo se da će biti još. Ne ove godine, ali sljedeće sigurno. Zagrizi, gotovo. Ove sezone te više ne možemo voditi. Dosta. Nema više izdvajanja džeparca za more. To, e. Na more se ne ide. Ode PVC na spavače. Treba se ženiti. Tako je. Batice, vuci ga napolje. Idemo na detalj da se slikamo. Miki, ponesimo pušku. Ja ću ponesi štab. Bato, meni, ovo teško. Što nisi... Teško da... Povlači. Ubog te, kao da sam iz Spartača sve prašio.